tri nastavlja da grmi san sa mnom sud. Bez ne, čafirim, je ti nabajo. I Lule Pljugica, kako ste mi ljudi? Najjače, Bajo, i ono, ja dočekamo, razumeš, ja gledam ja, Bajo. Gdje god hoćeš da gledaš, sin tebi ne da džavu mira, bre, ti hoćeš bre svuda da buš na jednom. Ja dočekamo, Bajo, da izađemo i treba nam je minus 300. Kada vi nastupate? Negde u jedan, u jedan, posle Igora i Mihajla. Posle noćemo ja, sad u jedan, Bajo. Znači, vi ono zatvarate ovo večer, ovo pakleno večer. Kvalitetno, jako kvalitetno. Naravno, bre, grmi, kida, zvoni. Vi ste imali prilike da posetite nekog od kolega, da kažem, odnosno prijatelja, kako god ih nazovemo. Tek smo sad došli, ba. A ste izboštovali, kako ste to izboštovali svoje kolege? Pa, brate, on je punio auto. On je punio auto na Chargera, ja dok sam se istuširao i to, i napravio brkove na glavi. Pa ne znam, jesi to dolazi ranije, ba. Toliko si se maltretirao oko dobrih automobila da puniš akumulator. Nije, nego vozim Teslu sam uzo i onda je ono, očekujem, Bajo. A nije zbog toga, nego nemam pojma kad se dolazi, Bajo, u jedan imam nastup. I to sam došao preventivno da popijem pre toga malo. Pričali smo hiljadu puta, ima prilike ljudi da vide, znamo kako izgledaju vaši nastupi, ali šta se večeras očekuje? Nije bilo ovo, Bajo, na Sky Musicu. Sky Musiče, vidjet ćeš liče. Havarija, ko gleda mene? Znači, bit će neverovatno. Pa bit će drugačije nego što ste navikli, Bajo. Drugačije nego što ste navikli. Moram da prokomentarišem Luletove šiške. Ajde. Tako ću ih nazvati. Šiške. Jel ti se sviđaju? Ovo ti je najnoviji. Ovo je najnoviji model. A ne smiđa je napala neka bubica. Da. Ej, napadaju, Bajo, kod tebe kad si ja stalno bube neka. Koliko ti je trebalo da se izmaltretiraš da napraviš ovo što si napravio za sat danas? Sat vremena. A koliko je vremena trebalo da naraste? Tri meseca. Pa onda suštinski ga pogledamo, ti si se tri meseca maltretirao, odnosno ulagao u svoj izgled. Ne može Lule da se vidi od despića, odnosno od desinkerice. Pa te da gledam, Bajo, ovdje ili ovdje. Pa ne može, uzme ceo spotlight, gubimo se i Lule i ja. Lule, je se radi? Radi se, ubija se, brate, nema dana odmora, sad smo navatali gaz, sad se cepa. Ljudi, zamislite kakva je naša spika, zamislite kako će tek biti na bini. Šta da vam kažem, neću više da im kradem vreme, pušam ih da se pripreme, mada je desingerica već pripremljen. Ja sam Lule tu i tamo. Lule da popravi svoje brkove. I da vidimo šta se dešava na glavnoj bini. Music. Budite dobri, jedite kuvano, music viče, liče, bit će havenija. Ba. Samo da ne pade kiša ovo. Music viče, vidjet ćete na šta ovi ljudi žive ovdje liče. Živjeli. Vidimo se. Bravo, Beograde! Daj jedan kući, liče.